Da li trudnice i porodilje treba da se vakcinišu, tema je koja je podelila javnost, iako je u Americi sprovedeno istraživanje na 90.000 trudnica koje je pokazalo da se Pfizer i Moderna preporučuju za ovu grupu, ipak se postavlja pitanje koliko je imunizacija bezbedna, ali i da li su trudnice više ugrožene ako se ne vakcinišu. O ovoj temi razgovaramo sa pedijatrom doktorom Tomislavom Stevanovićem i ginekologom doktorom Vanjom Miloševićem. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za jutrnji program. Prve, hoćete li za sam početak da nam kažete vakcinacija trudnice i porodilja, da ili ne? Evo vi doktore Stevanoviću, prvo. Da, sigurno posle ovih svih rezultata koje smo dobili. Kolega sigurno zna mnogo više o tome, ali i mi smo u prilici da veoma često dajemo savete trudnicama koje su pozitivne, sa blagim simptomima ili ozbiljnim simptomima, da li da se vakcinišu i pre trudnoće uopšte, tako, da li da se vakcinišu ili ne. Tako da, to je tema koja će verovatno biti aktuelna u sljedećih nekoliko meseci i zato kolega sigurno je bolje pripremljen da odgovore na to pitanje. Gospodine Milošević, doktore... Pa slažem se, apsolutno. Znate, ova zadnja dešavanja su nas uverili da nema više zaštićenih i ono što je najvažnije, da moramo da budemo vrlo jasni i vrlo precizni, jer to se od nas i očekuje. I tu nema sad više mesta za lične stavove i za lične mišljenja. Mislim da i naše krovne institucije, kao što su udruženje ginekologa ili udruženje pedijatra, moraju da izađu sa jasnim stavovima, jer situacija je više nego ozbiljna. Znate, trudnoće inače stanje koje je na izvestan način povezano sa tom nekom neizvestnošću, čak mogu da kažem i strahom, da li će sve biti u redu sa trudnoćom, sa tom bebom. Kad na sve to dodate ova zadnja dešavanja, moramo da se uozbiljimo i da shvatimo da bi izašli iz svega ovog, moramo da donosimo odluke koje ponekad nisu možda jednostavne, nisu lake, ali neko mora da bude vrlo odgovoran. Do sada je u svetu samo ženama sa nekim već postojećim zdravstvenim stanjima i one koje su pod visokim rizikom od zaraze bilo savjetovano da se imunizuju. Međutim, savjet nije naišao na odobravanje. Kasnije, to jest kada se korona pojavila, mi smo i pričali ovdje u našem studiju da se vakcina možda ne preporučuje trudnicama dok još je to i bilo u fazi ispitivanja, dok još nije bila ni napravljena vakcina, mi smo pričali na tu temu. Mišljenje Svjetske zdravstvene organizacije očigledno se promenilo. Praksa nam je pokazala da je potpuno drugačija. Lepo ste primetili. Prakse i brojevi koji proističu iz te prakse. Znate, mi smo na početku imali sporadične slučajeve trudnica i male dece koje su uopšte bile obuhvaćene ovom koronom i uglavnom su to bile tada blage kliničke slike, većina od njih i bez simptoma. I onda smo se na izvestan način malo i uljuljkali, ali poslednji slučajevi i posle situacije nas pozivaju na tu dodatnu opreznost i upozoravaju da nema više zaštićenih kategorija. Ali zamislite, sad više nisu ni one trudnice koje inače po prirodi stvari pripadaju toj rizičnoj grupi, a to su gojazne trudnice, trudnice sa hipertenzijom, sa dijabetesom i ostalim autoimunim bolestima. Trudnice koje nemaju nikakvih nazovite ove bolesti koje su uglavnom i mlade i zdrave i bile predtrudnoće, dešavaju se te teške kliničke slike, tako da, znate, ovde nema pravila. Ova situacija sa koronom je, ako je išta, pokazalo da nema nikakvih pravila. Da su obuhvaćene sve kategorije, nažalost, i male bebe, ali i trudnice, i to svi kategorije. Doktor Stevanović, mnogo ljudi, pa i stručna javnost i dalje agituje protiv MMR-a. Vi kao pedijatar, da li očekujete da će imunizacija dece protiv korone takođe biti dobrovoljna, bez obzira na to da li se kod dece razvija ili ne razvija teži oblik virusa? To ćemo tek da vidimo. Obaveznost vakcinacije te dečje populacije s obzirom na koronu, odnosno COVID, koji se tako menja, možda čak i na mesečnoj bazi, menja se po regionima. Pa onda imate i ove mutante koje su... Nove sore. Jeste, koji su odgovorni za ove možda teže kliničke slike kod dece. Ima jedna interesantna stvar da se MMR vakcina, odnosno imamo sada jedan veoma ozbiljan pad procenta vakcinacije MMR-om. To je primećeno i u Crnoj Gori i ovdje kod nas. Zašto, doktore? Pa... Je li korona usporila vakcinaciju? Tako je, da. Ima i u tim zdravstvenim ustanovama, tamo gde se vakcinišu deca i tako dalje, ima saveta da se sačeka sa MMR-om dok prođe ta korona i tako dalje. I onda se gubi taj kontinuitet, gubimo taj
kolektivni imunitet, tako da mi možemo posle ovoga, i to se upozorava, ne samo kod nas, ni na globalnom nivou, možemo da imamo to povratak malih boginja. Da, ali to bi bilo zastrašujuće, da se vrate male boginje i plus da dete dobije koronu. Tako je, tako da ne znamo kako će to ići. Trebalo bi tu na neki način opet ovo što je kolega rekao, da imamo te naše referentne ustanove koje će da savjetuju i koje će kontrolisati tu vakcinaciju na terenu. Doktore Miloševiću, beba stara 7 dana, umrla je od korone. Ova vest je potresla celu zemlju. Ima li načina da se kroz krvnu sliku majke utvrdi prisustvo virusa? Znate, ovde se radi o jednoj nepredvidljivosti, tako da vi ne možete dugoročno da predvidite ili da uradite analize pa da dođete u situaciju da detektujete taj virus. Kad je ovaj slučaj u pitanju, mi smo dugo čak i mislili da je nemoguće doći do te vertikalne transmisije. Da plodova voda štiti bebu. Da se sa majke prenese infekcija na plod. Pa smo čak mislili da mala deca nemaju receptore uopšte za taj virus, da će posteljica, da sve to otprilike da isfiltriše. Međutim, vidite da nema pravila. Ja bi se samo ovdje nadovezao ovo što je cijenjeni kolega rekao. Plašim se da mi plaćamo danak sad toj nekoj možda našoj nedoslednosti. Jer znate, kada funkcionišete na bazi samo preporuka dobre praksi ili saveta, a sa druge strane imate ovako ozbiljne stvari, onda vam je... A na sve to se pojavilo i nepoverenje. Znate, to je možda ključno devalviranje svega ono što smo možda uložili u ovih godinu dana. Onda se s pravom nameće pitanje da li ili ne, treba ili ne treba. I zato je sad vrlo važno da se svi odustanemo nekih ličnih stavova i mišljenja. Vrlo je sad ni nebitno šta ja mislim ili šta kolega. Naše krovne institucije moraju da postave jasne protokole. Jer, znate, kroz svo ovo vreme smo nekako čak i menjali protokole lečenja. Pa je ta nesreća... Pa sredstva zdravstvena organizacija je menjala. Izlazila sa ponekad čak i kontradiktornim saopštenjima. I sve to donelo tu dodatu zbunjenost. Inače, mogu slobodno kažem, sluđenog naroda. Kad se sve to inače dešava kod osetljivih populacija kao što su bebe i mala deca ili trudnice, onda možete zamisliti kolika je ta zabrinutost onako pojačana. Tako da je moj apel svim svojim kolegama da budu vrlo jasni i precizni u svojim iznošenju svojih stavova, jer nam se sve to vraća kao bumerang. Kada pričamo o ovoj bebi... Samo bi dodao. Slobodno, doktore. Da. Kad je u pitanju ta vertikalna transmisija, odnosno prelazak virusa od majke na plod, pratili smo ta istraživanja koje su počele tačno pre godinu dana i gde je bilo upravo govora o ovome da je to skoro nemoguće. Međutim, italijanski istraživači koji imaju najviše iskustava na ovom polju ipak su dali preporuke i to je izašlo u jednom najčuvenijih časopisa Priroda, da je itekako moguća. To istraživanje su potkrepili zaista validnim činjenicama. I preporučuju ginekolozima da u slučajima da li ima teška slika, da li ima laka, da li je samo pozitivna, da na taj način mogu da pripreme porođaj. Kad i kako. U isto vreme su istraživali i prenos kroz majčino mleko. I tu je bilo reči da je to nemoguće, međutim ispalo je da je moguće. Zato kažem, ne možemo da predvidimo kako će ovaj virus da se ponaša i zato ta vakcinacija će biti i preporuka ovih italijanskih lekara jeste vakcinacija trudnica. Kada pričamo o tome, u 150 minuta u jednoj od naših emisija gostovala je jedna vaša koleginica, doktorka, koja je pričala o tome da je beba zaražena dok je prolazila kroz porođeni kanal. Da zapravo nije se desilo ovo o čemu mi sad pričamo, ali to su verovatno sve takođe nagađanja. Ne možemo biti sa sigurnošću. Pa vidite, imali smo jednu neprijatnu situaciju pre ne znam koliko vreme. Mislim da je to krenulo u Višegradskoj, pa onda i na Betani, gde su se COVID-pozitivne porodilje odvajale od novorođene svoje dece. To je nešto što je, evo, nadovezujemo se opet na ovo što je kolega pomenuo, što verovatno te kolege nisu imali za sebe neko koji će reći uradi to ili nemoj to da uradiš. I onda smo došli u tu priliku da odvajamo i da ugrozimo dojenje dece.
To se ne sme raditi, ne preporučuje to? Ne preporučuje, to sigurno ne. Vi, doktore Miloševiću? Apsolutno, slažem se, čak je stav. Ja mislim da u naših neonatologa da se insistira na tom dojenju, jer mislim da ništa ne može zdravije za bebu da bude nego to mleko koje dobije kroz majku. I ne zaboravite da u tom mleku, osim hranjivih stvari, ima mnogo tih stvari koje podižu imunitet bebe. Ovdje je još jedna stvar vrlo bitna. Znate, lepo je to kolega primetio. Mi se susrećemo sad i sa nekim stvarima i u hodu rešavamo. Mi smo dugo mislili, osim toga, da ne postoji mogućnost da se s majke prenese na plod, pa smo i tu situaciju imali. Ali ono što je vrlo bitno, negde smo se možda, i ja to stalno ovakve situacije koristim da istaknem, da se ne ogrešimo i jednu drugu veliku kategoriju žena, posebno trudnice koje imaju neka druga patološka stanja. Znate, mi imamo odeljenje visokorizičnih trudnica, imamo žena koje imaju onkološke slučajeve, imamo žene koje leče sterilitet. Znate, da izađemo što pre iz ovoga, jer plašim se da se na izvesan način te žene zaposlili u situaciji kada je stvarno otežano, sada moramo da budemo vrlo realni, otići kod lekara. Ajte da učinimo sve da što proizađemo iz ovog, jer znate, život nekako mora da ide. I stalo imam na umu, danas je petak, imamo taj onkološki konzilijum. I zamislite koliko je tim našim pacijentkinjama koji imaju ozbiljne zdravstvene probleme, sada ova priča o koroni negde možda i onako neumesna u smislu njihovih problema. Znate, uvek onaj koji ima veći problem zaboravi onaj manji. I nekako o tom svetlu na kraju tunela o kome tako često pričamo, mislim da moramo da iskoristimo snagu svog autoriteta, jer, znate, ako nam se veruje za hiljadu drugih stvari kada su u pitanju ozbiljne hiruške intervencije, pa čak, znate, spomenuli ste antibiotike, nikad se niko od pacijenata ne pita da li mu je doktor s pravom preporučio antibiotik ili ne, otkud sad ovolika sumnja na nešto što će svima nama doneti boljitak. Doktore, da li je niska saturacija pokazatelj da je novorođenče zaraženo koronom? Kad pričamo o tome da li se može utvrditi... To je bolje pitanje za kolegu. Ajde, pitaću. Evo, neću da... Da čujemo vas. Ne, nema tih testova koje mogu da na takav način da detektuju. To može da se, kao kod ove bebice što je umrla, ona je posle 3 sata krenula, recimo, sa tim problemima i sa niskom saturacijom. Ali to je indirektan znak da se nešto dešava. Znači, imamo drugačije testove, sada pogotovo, i određivanje antitela i kod trudnice u amnionskoj tečnosti, u maćnom mleku, kod bebice i tako dalje, pupčana vrpca pogotovo. I to su ti dijagnostički metodi koji su mnogo pouzdanije. Sve vreme ističete značaj dojenja, značaj maćnog mleka, naročito u tim prvim danima bebinog života. Znači, iako je porodilja možda zaražena koronom, vaša preporuka je da ona doji dete. Jeste. Nije to samo moja preporuka. Ja sledujem preporuke, pogotovo sledujem preporuke doktorice Stanković, koleginice, koja je onako u prvom tom talasu za edukaciju i za start dojenja u porodilištima, što je ključno za uspešno dojenje uopšte. Znači, ako smo krenuli u porodilištu onako kako treba, onda ta bebica će verovatno da sisa oko 2 godine. Tako da, veoma često sam slušao doktoricu, tako da na osnovu njenih preporuka savjetujem i moje porodilje kako treba startovati u ovo vreme sa koronom, odnosno kako da se bore posle porođaja. Strahovi i ostalo. Vi ste antivaksere, kada je u pitanju MMR, nazivali mafijašima i šarlatanima. Da li biste imali isti stav ukoliko se pojavi vakcina protiv korone koja štiti decu, a već imamo priču o tome da je Izrael vakcinisao decu i da su neke države takođe to uradile, da nema kontraindikacija. Jer sada već sa težom kliničkom slikom i imamo decu, naravno u manjem procentu, ali prisutni su ti slučajevi gotovo svakodnevno. Vidite, ako bi se došlo do tog stanja, govorimo o globalnim nekim promjenama nakon COVID-a, gde se ta infekcija spušta na dečiju populaciju ili deca postaju transmiteri, znači prenosioci, bez obzira da li će oni imati neke teže oblike ili ne. I ako se donese zakon o obaveznoj vakcinaciji, koje ja jako podržavam sada da se to govori o obaveznoj vakcinaciji zdravstvenih radnika, u tom slučaju, ako ti antivakseri nastave tu svoju aktivnost koja je veoma štetna bila i kada je MMR u pitanju i sada kada je u pitanju taj pokret protiv vakcinacije
protiv COVID-a, onda u svakom slučaju treba ih tako nazvati i treba pozvati odgovorne institucije da sankcionišu takva kretanja, odnosno takve... Ako se vratimo na priču o MMR vakcini, evo, moja sestričina je primila MMR vakcinu pre dva dana, ako se ne varam, ali postoje brojne možda i zablude. Sad volela bih da nam vi to razrešite. Da li dete mora da bude apsolutno zdravo? Da li ne sme da ima nikakvu prehladu da bi primilo MMR? Jer moja sestra je sve vreme to odlagala, govoreći, jaoj, pa malo i curi nosić, malo je prehlađena, ne sme sad, ne sme sad. I sa skoro dve godine je primila. Pa jeste, pazite, tu je, kad je vakcinacija MMR u pitanju, bilo ono pre tri godine, kad smo imali tu epidemiju, onda su lekari odlagali vakcinaciju vremenski i odlagali, pogotovo ako dete ima da curi nosić, kašljuca i tako, što uopšte nije razlog da ne primi dete. Nije razlog ni sada, ako su ukućani pozitivni, da dete ne primi MMR. Mnogi su govorili, pa valja da dete prvo progovori. Da, to su te zablude u koje su upali zdravstveni radnici. Moram da kažem da je to onako prilično nestručno bilo i da je to nanelo puno štete. Jer su u tom slučaju zdravstveni radnici, odnosno pedijatri, indirektno davali znake da je vakcina opasna i da izaziva autizam. To je ono osnovno. Tu su se stvari značajno promenile, sva sreća, ali opet sad imamo ovaj problem korone i opet strah od vakcinacije MMR-om. Doktore Miloševiću, šta vi konkretno savjetujete, šta ste savjetovali do sada trudnicama kada bi vam se obraćale sa pitanjem kako da poboljšaju svoj imunitet, šta da rade, kako da se zaštite od korone, da li se možemo uopšte od korone zaštititi? Pa uvek dure da... Kada vidimo da gotovo su svi u nekom trenutku ili preležali koronu ili upravo je imaju, ne postoji osoba koja ne zna, bar na desetinu ljudi koji u ovom trenutku imaju koronu. To ste lepo primetili. Mi stalno pričamo o toj apsolutnosti u smislu i zaštićenosti i rizika. Znate, ne postoji ništa u životu što je apsolutno istina, apsolutno rizik. Vi imate situaciju da kod trudnica posebno je stanje, kažem, koje iziskuje tu dodatnu neizvesnost. Ali ono što možemo da preporučimo je uvek da urade ono što je do njih. Taj mali broj na početku je bio možda i, ja to stalno volim da kažem, način kako se mi inače zaštitnički odnosimo prema ženama, posebno prema trudnim ženama, pa je to rezultiralo da imamo tako mali broj. Način ishrane treba da se prilagodi, kažem, i tom stanju, kad je trudnoća u pitanju, puno vitamina. Šta vi predlažete? Pa, koje vitamine? Da li su to neki suplementi ili prirodni vitamini? Ja sam više to da mi, hvala Bogu, imamo u ishrani toliko i prirodnih izvora vitamina i minerala i svega ono što je potrebno za zdrav život, tako da nisam pobornik te neke uslovno hemije ili farmacije. Ali šta im savjetujete? Šta im kažete? Koje namirnice da svakodnevno imaju na svom meniju, da kažem? Pa da vam kažem, znate, ima puno trudnica koje, recimo, evo sad konkretno... Limun i džumbir. Ne, koje ne jedu meso i ne piju mleko, a onda im ja kažem da u tim proteinima koji su gradivni materijali, znate, treba imati voća zbog celuloze i povrća. Znate, ta raznovrsna ishrana je posebno preporučena kad su ovakve situacije, ali ne sigurno da puše, da konzumiraju alkohol. Ja volim to, tako slikovito kažem, učinite ono sve što je do vas. Naravno, neslana ishrana, posebno kad se upitaju hipertenzije i gojaznost. Ali nešto što je mnogo važnije, ja sam ostao uskraćen prošle emisije da to nekde istaknemo. Ova situacija, eto, sve nas je nekako dovela da pričamo samo o koroni. I mislim da u pravom smislu reči trudnici i porodilje u ovom trenutku su naši istinski heroji. I znate, kada na ovu toliku zbunjenost i toliku neizvesnost koja vlada već godinu dana, imate to da su te žene upravo uprkos tome na sve donele, recimo kad je moja klinika 8000 beba i uglavnom sve živi i zdravi, onda vam je to negde, to svetlo na kraju tunela, taj optimizam koji mi moramo nekako... Kad kažete 8000 beba, izvinite, kada je počela korona, u kom vremenskom periodu? Pa mi računamo, znate, ono, godina je od... U godinu dana. U godini dana i mi smo imali taj rekordan broj, ali ruku na srce, moramo da budemo i vrlo tu iskreni. Većina porodilišta u Srbiji, a posebno u Beogradu, je bilo zbog ove situacije pretvrnute crvene zone. Nadam se da to nije broj samo zbog toga što su ostala porodilišta zatvoreno, da nam se dodatno i veruje u naši profesionalni, ako hoćete, lične kvalitete. Ali mnogo važnije od toga je da izađemo što pre iz ove priče. Jer, znate, možda su te bebe koje su došle na svet u
upravo to da život pobeđuje. Evo, sa tim da završimo, samo da čujemo za kraj i vas, doktore Sevanoviću, kako da se kod dece pojača imunitet, da to bude vaš savjet za sve naše gledalce? Pa to se veoma često priča i imamo raznih preporuka, nažalost i tih preporuka sa strane profesora koji su na čelu katedri svojih, o tome da se daju, ne znam, preparati, odnosno suplementi puni vitamina sa mnogo većim dozama nego što se preporučuje. Inače, pogotovo govorimo o vitaminu D. Onda se savjetuju ti probiotici. Nema ništa što može da digne imunitet kod deteta osim vakcinacije. Govorim o vakcinaciji, ono je redovno, govorim i o kad je korona u pitanju. To je kratko i jasno. Ne možete imunitet taj koji bi mi želeli, ne specifični, ne možemo da ga podignemo bilo kakvim preparatima. Doktore, hvala vam na gostovanju i vama i doktoru Miloševiću. Za sam kraj mi možemo da zaključimo da ste mišljenja kako je vakcinacija poželjna i obavezna i za trudnice i za porodilje. Da nas samo vakcina može zaštititi. I da samo dodam zahvalnost svim mojim kolegama, ali i celom zdravstvenom sistemu, jer ne zaboravite da smo u ovu uložili ne samo sebe, što se negde i podrazumeva, ali smo nečesto, redko rizikovali zdravlje svojih možda najbližih da bi izašli iz ove priče. Zato mi se negde čini da je deplasirano da pričamo o tom poverenju. Za ljude koji ulažu sve, a nemaju nikakvu korist od toga. Jedna moja koleginica je to divno primetila, eto citirat ću je, ona je svog sina od 19 godina, u stvari on se sam vakciniše. Pa zamislite ako dođete u situaciju da se vaše dete vakciniše, verujte ljudima, verujte čak i delima koja stoje iza toga, jer mislim da je to sad u ovom situaciji preko potrebno da svojim čak i ličnim angažmanu i ličnim delima dokažemo da stojimo iza ovog što pričamo. Hvala na gostovanju još jednom. Hvala i vama.